خلاص بس في ماية ونصنع كروخرا في السيرفر او تمام سنسلو كيرا ونا السيرفر اي فيديم او اي كوك تساوية يو الدوغمات نت كو مي برينكاو تو بونو كوكوشكو اوجي ما Trebalo je puno jaja za to. Sada vidimo, ću pronaći kakav znak, tko je to stavio. Da vidimo, ima iđe kakav znak. Ja ga ne vidim. Ne. A daj. Šta su radili sa mog čuvara? Vidi ovo. A čovječe. Ne brini ti, spasit ću ja tebe. Ko je to napravio? Mislim da je to... Evo vam sklopku. Da je to napravio... Do grare. Zato što mi on bio zezo kad se tek napravio njega. Da, vi šta ste uradili. Kogod je to napravio? Ušit. Ne, mora se koveć gore. Joj. Eto ljudi, nema je pametnih, posljedno došao mene ovdje zezet. I koliko se ja sad skužio, nema znaka. Znači ne znam niti ko je to napravio. A to nije u redu. Malo sam razočaran sada. Jel osoba moja je... Da je njih bakar to nitko dirao. Tko god da je ovo napravio, razočaran sam. Nema znaka, ne znam tko je napravio, nego eto. Nekom je palo na pamet staviti 100 kokoški u moju kućicu. Ja i dalje ne vidim nikakav znak. To nije u redu. Kad se nekog prenka, onda se treba ostaviti znak da se zna tko je to napravio. Inače je to grif. No stvarno nije u redu, kako da je napravio. Ne sviđam se ni malo. Uvijek se treba ostaviti znak tko je napravio da se zna. Ja i dalje ne vidim nikakav znak. Vjerovat da nekom padne na pamet tak nešto napravi drugom igraču. Radio sam ja ovo na Homecraft serveru. Ali ja to prankam igrača, ja mu ostavim znak da znate ko je to napravio. To je šala, ali ovo, kakva je ovo šala? Igrate se ovdje s mojim robotom. Evo ovo je još jedan znak. To je ova dugme. Igrate se sa njim tu i zatrpate mi kuću sa kokoškama, niti ostavite znak, niti znam ko je to napravio, niti šta. U stvaru nije u redu. Ko me sad zezao? Neko ima napitak nevidljivosti. Ne. Kako me neko voli sezat, ovo mi se uopće ne sviđa, ljudi, kako da to radi. Žalosno je. Ovo stvarno nisam očekivao. Da, cijelu kuću mi zatrpaj svojim. Ko zeza stalno. Sura beast. Vi stvarno nemate pametnih posla nego mene zezat. Imate Minecraft kao ja, pa igrajte, onda nemojte stalno skakutati oko mene. Mislim, ovo je sad stvarno prešlo svaku mjeru. Kad god ja nešto radim, morate skakutati oko mene i... Mene zezati i...
Ne znam. Ne znam više šta kažem. Dobro je kad je to sve šala, ali ovo je stvarno prešlo mjeru. Još mićem ove stvari što mi je neko grifao, ne, ovo nije prank, zato što nema znak, ne znam tko je to napravio. Još me dođe ovog sura bis zezati sa napitkom nevidljivosti. Stvarno super od vas. Kogod je ovo napravio, ja sam razočaran. S tim još uhvatiti ove kokoške okolo koje imaju. Pa ću i njih ubiti da mi tu ne skakuću okolo, a mi se vidimo u idućoj epizodi. Ljudi, pozdrav!